Dobar dan. Ja se izvinjavam. Jel vas mogu nešto upitati? Jel znate koji je danas datum? Dan žena. Dobar dan. Nemojte se... Jel znate koji je danas datum? Bila sam, molim. 8. mart. I... Idete iz posle ili na posle? Je, žurim na vlak. Evo, izvolite, poklanjamo. Hvala lijepo, hvala lijepo. To vam poklanja noćna mora. Došli smo malo snimati i imamo razloga dođenja. Dobar dan. Dobar dan, kako si gospodin? Dobro, a ti? Dobro. Je znaš ti koji je danas međunarodni praznik? Pa, Jarane, baš i mene našao. Pitan te. Kako da ne, Jarane? Koji? 8. mart. Šta ti je muž poklonio za 8. mart? Pa ti ćeš mi pokloniti. Pa pitam ja tebe šta ti je poklonio. Još momentalno ništa ja. Evo ja ti poklanjam jedan dobaj. Karanfil. Jo, i nemoj pusu. Jarane, nemoj pusu Jarane, ubit će me. Pa daj, pusti, pusti. Ma moja te izljubit, evo izvoli. E, curo, halo. Kazni ću te sa ovim. O, hvala. Evo, izvoli. Hvala. Mogu dobiti posao. Ja tebi. Evo, žurim se. Evo ti. I jel vam je poznato koje je danas dan? Nego što? Ne, je, da, dan je, žena. Tako je. Da, ako niste dobili, poklanjam vam. Vi sigurno radite na... Mi smo učesnici dobitaka i to, a dobimo... Špotancije dobre i da, da dobro danas proslavite to. Hvala lijepo. O, hvala to lijepo. Je, to je vaš problem. Hvala. Dobro. Recite mi, šta ste vi kupili ženi za 8. maj? Danas je 8. maj. Ženi? Da. Ženi sam kupila ovoga, kaj bi kupila ovoga, već je malo i starija ovoga, ali šofrena. Hvala. Za 8. mart. Da. Sve dobro. Hvala. Jako se u braku stvoje. Ustavljam se noćne more i... Na svakakve more. Koje more? Svakakve. Dobar dan. Ja se izvinjavam. Ja znate koje je danas datum? Da, znam. 8. mart je. Hoćete dobro proslaviti ili... Hoćemo, ne, da. I meni bi bilo drago da proslavite i ja vam poklanjam. To vam poklanja koji smo učestnici noćne more i da... I da... Hvala lijepa. Da vas pitam nešto. Reći. Šta ste dobili za 8. maj? Ništa. Ništa? A kako to onda vas muž ne voli? Ne ti? Kaj, onda tjebola vam je dat maka jedan kajampil. Ništa, škrt. Gospođo, hoćete mi objasniti koji je današnji dan? Današnji dan? Da. 8. mart. Koji? 8. mart. A čiji je taj dan? Međunarodni praznik žena. Znači o tom se radi? Da. A vi to ne znate, znači, sigurno. Znači, dan žena je. Jel? Vi ja to sigurno ne znate. Koga je? Vi to ne znate. Ja vam to poklanjam. Ko je taj? Pa vidite mi. Ja vam poklanjam to. Ružicu vi poklanjate. Hvala lijepo. Da ću dobiti pošto. Ma dvije. Evo. Evo, vrati. Da. Da. Došao sam glasno u govornicu koja je, da ju malo pitam, jel znaš što, koji je danas datum i tako, zna. Tako da je čestitam 8. mart i to je poklon od noćne more. Ma kakve noćne more, a vidite da Ma, ne znam što bi rekao. Pa ja isto ne znam što bi rekao. Dobro. Ali slavi ti se više dan žena. Molim? Nema više dan žena. Neka je ima. Ma, pa nema više toga. Dan pedera. Da. Pa hoćete sve muktat buktu.
Sad ćemo vidjeti koji... E, gospodin. Ha? Gospodin. Veli da nema dan žene. Pa kako bi onda muškarci ostali da žene, da žene ratuju? Žene ratuju, a? Da. Ovo. Nek ide u sabor, gore. Ma ne, nek dođe samo, evo, po gradu svima čestitno. Pa siđi, da to ti je... Dobro. Uh-huh. Boje se cure gore, znaš. To mlade su je. Pa da, ti si ipak ministar obrane. Dobro. Evo, onda prvo... A imaš pištolj? Molim? Žena, imaš pištolj? Meni ne treba. Pa kako si ti ministar? Evo, prvo je gospođa... Pa ne može tvrlo, ne, mora glava. Da, da. Evo, izvolite, došli smo... Kome? Prva, rekao mi je... Prvoj koja ne iđe. Da, čestite vam. Ima već. Već je dobila. Onda ćemo nekako... Dajte jednoj koja nema, koja dobro. Nije dobila. Meni možete čestiti. Hvala. Budite pozdravljeni. Hvala i dobro sprovodite. A veli da nema više žena. Hoćeš muškom dat? Da. Ne, nije. Da, sad. Ja se izvinjavam, je slobodno. U ime Noćne more da vam čestitam dan 8. mart. Hvala. I poklanjam vam ovo... A evo sad. No, vidiš, nije ste u staroj nivo mladoj. Mladoj čestita. A to ti je, jeste vi od ovoga, Malna? Da. Mi smo emisija Noćne more. A Noćne, to treba gledati. Koja je to televizija? Z1. A to ja ne mrem gledati. Ne mrem ja gledati, nemam U nedjelju ima repriza. A jel? Da, 4 sata popodne počne i onda 2 sata najviše. Dobro. Lepi pozdrav. Budite pozdravljeni i pozdravite sve. Hoćemo, hvala. Pozdravite. Pardon, peščenicu. Jel znate koji je danas dan? Znam. Koji? Da, žena. Jel vam muž šta poklonio? Sad će kad dođem kući. Evo ja vam poklanjam od srca. Može jedna pusta. Hvala lijepo. Hvala. Daj makni se sa ceste. Hvala. Evo, tu sam, nisam nešto. Ej, želio bih vas nešto da pitaš. Ko je današnji dan ovaj? Žuri vam se. Dobar dan. Dobar dan. Ja se izvinjavam, došao sam da vas upitam, jer znate koji je danas dan? Pa da, kako da ne. Znači, ne. Danas je dan žena, da. 8. maja. Ako ja da budete još radni, bi vas zamolio koliko je sati? Vi... Je točno 4 sata. Koliko? 4 sata. 4 sata, da. Dobro. Evo, poklanjam vam. Podijelili smo, jer smo zauzeti, to nam je dužnost, mi smo iz Noćne more. I, jel volite gledati ovu emisiju Noćne more? Da. Ja mislim da možda nekome se ne sviđa, moramo biti, mi smo kritičari, mi smo pijanci, lopovi, sve nas vređa, a vidite, nas istina ne vređa, mi smo toliko i uvijek dođemo u takav, evo to vam poklanjam, ja se vam zahvaljujem što ste, doviđenja, još jedan pozdrav.
Odi si malo. Ne, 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 to mi kupiš sat, plaće, ne, ne. 4 sata je bilo. Čekaj. Da. 4 i 1 minuta. 4 i 1 minuta. Pa te, i ti nisi normalan. A imate esprit sat, jel? Molim? Esprit sat ima. Da, da. Ima i datum i sve. Dobar sat. Čekaj sam malo. Ja ti pusti. Kad smo se ti... Vidli smo se na tekmi Dinamo Hajduk. A tad smo bili? Da, da. I tad smo se upoznali. Tad smo se upoznali. Ja. Slušaj, je ti znaš koji je danas dan? Osmi Evo, ja ti od... Čuj, samo malo, mogu ja? Može. Ja ti od srca čestitam 8. maj u ime noćne moje. Hvala. A, ovaj, slušaj. Ti, moj muž, sam jedini čestitam. Čekaj, da ti... Dobro da ti dam riječ. Ajde, reci, reci. Onda, ja... sam podijelio sve kajamfile, mogu ti samo dat pusu. Može. I kavu. Može, pusa mu spala. I plati kavu. Ne treba platiti kavu, ko da jesi, evo. A karamfila, ja sam tražila karamfile, zato ih nema. Ti si sve kupio. Pa ja sve pokupovo. Ti Bandić, jel da? Jel da? Mogu ja tebe nešto zamolit sad? Možeš. Da ti men, nama zapljevaš nešto u ime noćne moje. Ne mogu ovdje pjevat, šta će narod reći? Ajde, ajde, samo 2-3 puta. Zbog tebe plačem i kad suza više nemam. Zbog tebe, majka, svatove mi još ne sprema. Zbog tebe nikom ne dam da me voli. A duša boli, a duša boli. Zbog tebe plačem i kad suza više nemam. Zbog tebe, majka, svatove mi još ne sprema. Svim ženama! Evo, vidiš. Hrvatske i svijeta čestitam dan žena, međunarodni praznik, ja, ovoga... Jada. Aj bok! Zajebo sam se, oprostite. Svima, volim vas!